A gde su oni? Gde su ti ludi, opasni, ovakvi i onakvi? Knele da me poslušao samo jednu stvar. Iz zatvora sam zvao ljude. I molio ovako, Knele, vrati sat i džipa čoveku od koga si lepo dobio da to voziš i da nosiš. Rekao je, ne mogu da ti objašavam te stvari, tu ima nešto više, brate, ne mešaj se, čučeš. Ja sam znao šta će biti. Da će Knele to ubiti u narednih mesec dana. Jer to ne prolazi tu. E, to je ta matematika. Gde Knele je mogao da radi šta je hteo do tog momenta. Ali tu nije imao onu matematiku koju ja uvek imam. Kad mi ti udariš šamar ili kad tebi skinem Rolexa, jedna je stvar. Ali da odem sad da skinem Rolexa Arkanu, Joci Amsterdamu, Legi, Vedi Nevolji, Kavačkom ili Škaljarskom hranu, poga mi, pušila bi mi se pička. Ali onda moram da budem spreman na sve. E, to je ta matematika. Ne ulazi u kolo sa lavovima. Hijene, zmija, znaš kakva je džungla, kaže kralj je lav. Ma boga mi, dođe otrovna zmija, ga ujede za nogu. Pa ode tamo po drvo za kunju, dođe pet hijena pa ga iščerupaju. Pa više nije onaj lav. Ne može više. Čopava noga, otrovano telo, vamo tamo i onda te svi napadaju. Jer nemaš pravo da diraš ni one životine malo manje kad su to igre. Ovo crvi, buba, šlabe, kumarci, ovo ono mašu repom, gnu ovi, one beže, na govna idu. E to su ti ovi, da kažem da ne uvredim njega influencer koji tk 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 tk. Baba prase oće bije njega i on njega. To je show biznis, ajmo napravimo pregled, ajmo da se zezamo. Dječko ga zove u ring. Shvatio je personalno, privatno i odgovorno stoji iza svojih reče. A ovaj bre, totalni influencer. I to je legitimno, on radi super svoj posao, baba prase. Ja sam mu rekao, ako hoćeš ja te treniram, malo zezamo se kao spremam te za bizu. Isto predlago ovako, zarad show biznisa. Ali ozbiljno, kad bi govatio onaj psihopata na haldolima i tavorima, onaj biza, udavio bi ga kao zmija žabuljem. Ono, jeste zdravi i jači, ali ono je manijak, mu gurne prst u oko ga, slepi dečka koji je influencer, youtuber, zamisli ga uvati s onim rđavim zubima biza i da ga ugrize za facu. Nemo se lijepo. Rđavim zubima. Ej, pa kako, s kakvim zubima. Ona ima 8 miliona kao varan, to ti je onaj zmaj sa komoda. Komoda zmaj, da. On kad bi te ugrizo biza, od infekcije bi umro za te. Pa nemoj zajebati. Kaži mi, Strale, kaži mi ti nešto o Bizi, pošto verujem da imaš da mi kažeš nešto o Bizi. Ma, da ne kvarimo sad sve, da li imaš sa Bizom? Ne, sama pomisao na Bizu. Stvara smeh, jebate. Pogledaj kako normalan čovek djeluje. Sam mislim i nenormalne. Ne. Kao, ej, Krile, tući će te Biza. I hemijsku mišku mi zabadaš i nema smeha, jebate. Šta je ovo, jebot? Mir za mene da bije, ide ovako sa Čari Čaplin hod u papučama od 8 evra, mene da ubije. Mnogo smo jaki. Je, ali inače, meni su ti... Sa veštačkim zubima u 30 godina. Da, šta ste ti kažem? Mirza, Biza, svi oni su mi isti rang. Mislim, se sve ih isto kotiramo, oni su mi svi isti. I Biza i Mirza. E tako se sliču. Ne, ovo je bosanski Biza. Pa to ti pričam. Fake, sa AliExpressa. Oni su misti. A pravo Bizu Dona Kruševca imamo tamo. Da, ali to je...